Šok, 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 kakvo poniženje za Kuliće. Miljana zadovoljavala Zolu pored Marine slike, nije stajala. Haos. Miljana Kulić je želela da ima odnose sa Zolom, a on je odlučio da pristane na to, pod uslovom da nosi majicu sa likom Marije Kulić. Kako ona nije pristala na to, napravili su kompromis da majica bude pored njih. Kulićeva se bacila na posao. Prvo je počela da zadovoljava Zola, potem ga zajahala. Nakon nekoliko minuta vrele akcije Zola je imao srećnu završnicu, a Miljana je bila još srećnija. Kako će Marija da reaguje na ove Miljanine postupke, ostaje nam da saznamo. To je veliko poniženje za Kuliće.